Kao u prodavnici. Bila sam zavičena policajac. Ćao ljudi, dobrodošli u moj novi video. Ja se izvinjavam što nisam skinula ovu zelenu površinu u mojoj sobi. To je inače green screen i pokušavala sam da snimim neki film kako me vije neki zombi. A Dule to pokušao da namontira. Nema veze. Svakako je zelena boja letnja, a ja danas snimam letnji video. Ali bukvalno želim da snimim danas jako letnji video. Jako! Da li znate koliko je teško snimati film? Znači, ja sam sad na zelenoj površini i ja sad glumim, na primjer, napada me zombi. Napada me zombija! Ova scena se stavlja u program i zahvaljujući zelenoj površini vi možete da ubacite zombija ili dinosaurusa i tako dalje. E, zato vam služi ova zelena boja. Pa pošto je ovo samo letnji video, ja moram da se obučem samo ovu zelenu, žutu i narandžastu boju. Evo, obukla sam letnju kombinaciju, ovaj narandžasti kombinezon. Evo, pre nego što krenem u grad, ja želim malo letnje da odspavam. Ponela sam jorgan, stavit ću na moj krevet i jastuk. I odu da spavam, laku noć! Tino, budi se, vreme je da snimaš svoj letnji video. Alo! Ej, šta je? Što si me probudila? Oh no. Nisam bila u šopingu, ali bila sam u pazaru, kupila sam letnju kesu. Pa za ovaj video bi trebala da promenim frizuru, mogla bi da zavežem rep. Jako sam smiješna zato što imam velike uši. Kupila sam nektarine. To su breskve! Pa dobro, breskve su, ali su nektarine. Imate one sa dlakicama i bez dlakica. Ja volim ove. Baš su lepe. Čale, paprike, luka, šargarete, ribu oslić, džinovsku cedevitu. A, evo i mesa. Ima ovdje više od kilu. Taman vam mogu snimiti malo kako kuvam, što da ne. Pa da počnemo. Prvo ću da isečem dva luka. A zatim dinsam. Zatim dodamo mesa. Dodamo malo vode i ostavimo da se kuva. Eto, deco, možete skuvati svojim roditeljima ručak. I iseckala sam svo povrće i sad ćemo ga ubaciti u meso. Malo začina, malo aleve paprike, promešamo. I dok se moj ručkić kuva, ja sam sebi skuvala jednu hladnu neskaficu. A sad ću vam pokazati moju kolekciju sunčanih naočara. Evo, imam ovako ove. Bez jednog stakla i to je sad jako popularno da znate. Kakve su ti ove, Valentina? Ju, kakav je to osmeh. Imam ove i one se nose baš ovako, kao neka sam dama i su mi treba neki šeširić. A kad ih stavim ovako, izgledam fujčina. Jao, pa kad su pukle moje naočare koje nosim? Jao, ove jedine su mi dobre i nosim ih, ali su pukle. Evo, pogledajte moj stil i moje naočare koje koristim. A da, imam i ove providne sa ovim cvetićem i smatram da mi preslatko stoje. Valentini sam napravila cedevitu sa ledom. Ladi me led, zabolela me ruka. U njenoj omiljenoj šolji najbolji tata na svetu. Ovo je naša kuca Mila. Mila, što si se nešto rasplakala? Nešto joj oči suze. Mila, jesi dobro, Mila? Evo, skoro je gotov, a ovdje sam odvojila malo mojoj Mili mesa. Pošto je malo vruće, sad ću da joj duvam. Ali pogledajte nju. Kako je gladna i kako ne može da dočeka. Čekaj, Mila, duvam ti. Pa gdje je meso? Gdje su mime? Ajde, Mila, izvali, ručkaj. Evo, vidite kako Mila jede, halapljivo. Pa Valentina obožava samo ove šarene italijanske testenine, tako da ću i njih skuvati uz gulaš. I moj letnji ručak je gotov. Evo, vidite kako je sve to lijepo ispalo.
A ovako izgleda naše dvorište leti. Pokaži nam svoju letnju kombinaciju. Ja sam obukla ovu suknju i ovu kutemaca majicu. I ove pufnaste papuče. Da. Ali obožava ovu suknjicu zato što je tu suknju kupila Barbie Afrika. Da. A ja sam obukla ovu crno-belu haljinicu sa rezicama. Iskreno prvi put sam je obukla i idemo za grad. Evo, stigle smo sad u šoping. Došla sam da vidim još jedne pufnaste papuče da kupim. Jako je pufnasta, ko moja mila. E, sad probavam sive. Jao, koliko su lepe, jako mi se sviđaju. Valentina, da uzmem sive ili roze? Pa ja ti preporučujem da uzmiš obe dve. Jao, kakio se. Jao, kako mu se u kakio kuca u tržnom centru, jeste vidjeli? Izblamirao se, a? Da. Sad sam završila moj shopping i sad se malo vozim na motoru. O, ode glava, halo, lakše vozač. O, Tinice, šta čitaš to lepo i edukativno? Čitam šta ima da se jede. Evo, stigao je moj omiljeni doručak. Ja najviše volim da jedem piletinu sa topljenim sirom, krompir i zelenu salatu. Mila, obožava da se vozi na motoru. Mila, a sve tebi kasi za Mila. Ćao, pogledajte kako je pirka, vetar, vlaku, jel, kako se svačka Mila. Mila, zaustavit će me policaja zato što i ti nemaš kacigu, Mila. I dragi ljudi, sad ćemo vam Mila i ja pokazati celu moju kompletnu kolekciju čupavih papuča. Ta-na-na-na, pogledajte koliko ih mnogo ima kao u prodavnici. Ove roze i ove sive sam sad, jo, zabole me leđa, uf, uklještio mi se veru, joj, gazi kameru. Joj, zabole me leđa, joj, zaboleše me leđa u toku snimanja, joj, nisam vam rekla, imam krivu kičvu, pa me s vremena na vrijeme tako zaboli, a kupila sam ovaj profesionalni stol za masažu, sad moram da zovem ovog masera da me masira. Halo, Dragane, aj dođi da me masiraš. Jel može odmah? E, ajde, čekam te. Evo, ja sam već na stolu. Aj dođi, aj ćao. Mogu da čupam? Ajde. A, pa to boli. Dobro, ajde. Kako je to masaža? Pa mene uklještio živac, još sad me ti tu mučiš, pa to boli jako. Može malo to lakše? Može. Može, ajde. Da, pa se tu ti ovojnica oko mišića što imaš. Ovo je nežno, pa ćemo onda preći sa masažom. Eto ljudi, Dragan je otišao, a mene je ukomirao od ove masaže. Malo sam bolje, rekao je duće opet i moram da radim vežbe do kraja života. Koji smor. Iako nisi, baci sup da ti ne ispadne zub. I vidimo se do sljedećeg zabavnog videa. Ćao!